Komaraca ima znatno više nego prethodnih godina. Obilne kiše i povišen vodostaj reka doprineli su da se njihov broj utrostruči. Ciklonizacija prska sa svim raspoloživim sredstvima. Ono što je specifično za ovu godinu stvarno da smo imali ne neobične, nego meteorološke uslove na granici elementarne nepogode, da tako kažem, i ceo region muku muči sa komarcima, jer imali smo nekih mesec i po dana konstantnih padavina, sve reke u Vojvodini i regionu su nadošle, napunile rukavce, meandre, tako da imamo jednu hiperprodukciju rečnih komaraca i u ovom momentu to je onako jedna teška borba koju vodimo svaki dan i kako stvari stoje vodit ćemo i u narednom periodu. Trenutno su najaktuelniji rečni komarci. Uskoro počinju da se bude i oni urbani. Tretmani iz vazduha se izvode iz aviona i helikoptera i ne mogu da se izvode iz naseljenih mesta. To nas često ljudi pitaju, kao zašto ne preletite sve avionima. Po zakonu našem usklađenom sa Evropskom unijom već godinama ne mogu da se rade naseljena mesta, zato se sva naselja rade sa pikapova, kamiona i automobila sa ULV generatorima. Zaprašivanje se radi registrovanim preparatima koji ispunjavaju ekološke standarde. To znači da sugrađani ne treba da strahuju za svoje zdravlje.